Bilo je prvo malo zatognuto, atmosfera posle mnogo bolja, kao što ste mogli da vidite, trajala je nešto duže nego što je predviđeno ove večera. Uvek je dobro kada razgovaramo, uvek je dobro kada se sastanemo, kada imamo dijalog. Razgovarali smo o važnim pitanjima, kako političkim, tako i ekonomskim, ali smo se trudili svi, čini mi se, što je dobro i pozitivno, da se fokusiramo na budućnosti i šta je to što možemo da uradimo kako bi građani u regionu tog Zapadnog Balkana živjeli bolje. Razgovarali smo dosta i o investicionom planu Evropske unije za Zapadni Balkan. Ja se radujem što ćemo mi pre kraja ove godine početi radove na izgradnje autoputa od Niša dole ka Pločniku, Priština, Tirana, Luka Drač. I to je nešto gde očekujem naravno da će biti prisutni predstavnici Evropske unije, zato što jeste jedan od tih regionalnih projekata koji pokazuju šta možemo svi zajedno da uradimo uz prisustvo Evropske unije na našem prostoru. Tako da, trudili smo se da budemo što konkretnije moguće.